Imamo sada veliko zadovoljstvo da vam predstavimo našu narednu gošću, naročito što pričamo o jednom prestižnom festivalu koji će 20. aprila biti održan u velikoj dvorani MTS-a. Naime, sa mnom u studiju gospođe Maja Raković. Ona je umetnički direktor festivala Beogradsko proleće, kao i član selekcione komisije festivala, ali inače predsjednica Raba Srbija, vlasnik i direktor Naksi Radija. Majo, dobro jutro, dobro nam došli. Hvala vam lepo i kao i uvek divno mi je u Pančevu i tako je divno nekako jutro, sunce i Pančevo je posebno lep grad i vi imate privilegiju da živite u Pančevu. Hvala vam mnogo, zato mi volimo kada nam vi dođete ovde, a volimo da dođem i kod vas u Naksi Radio, a naročito se radujemo što ste obnovili Beogradsko proleće i što evo ove godine ga očekujemo tog 20. aprila i kako sami ste rekli, veoma ste zadovoljni što se ovako nešto pravi, jedan festival gde je pesma u prvom planu država, eto ponovo u Beogradu. Jeste i ja sam strašno ponosna što je Beogradski festival, odnosno Beogradski proleće negde doživelo baš onako divne trenutke ponovo, ako mogu tako da kažem. Bila je jedna pauza kada jednostavno nije bilo festivala, a sada tri godine, godinu za godinom imamo zaista sve bolje u priču, sve bolje autore koji žele sada da dođu. Znate, kad smo pravili prvo Beogradsko proleće, onda smo mi pitali sve, a svi su nekako bili jako obazrivi, pa kako će to da izgleda, pa da li ćemo, pa kako ćemo i tako, a onda se desilo čudo. Onda se desilo nešto lepo. I posle tog prvog festivala došao je drugi festival, došli su svi najbolji i kompozitori i pevači. Onda je došao treći gde su zaista svi želali da učestvuju. Ove godine 327 pesama je došlo. Imali ste ozbiljan posao, da. Zamislite selekciona komisija i zamislite mene koja sam preslušala te pesme odmah čim su došli. Znate, kako dođe pesma, vi želite odmah da čujete. Mene svaka pesma obraduje jer ja živim muziku. Ja jedva čekam da te pesme dođu na Naksi Radio, da emitujem te pesme, da se ljudi obraduju tim pesmama. I onda dobijete 327 pesama i kažete ja treba da izaberem 18 pesama. Koliko mi je trebalo vremena da preslušate sve te pesme? Meseci po dana smo mi to preslušavali i onda na kraju dva dana smo sedali i selekciona komisija pa smo vraćali pa poslušaj da, znate kako, to je ono da ne učinite neku nepravdu. I onda sam ja i na konferenciji za štampu rekla sledeće, ako smo možda negde i pogrešili, oprostite nam, javite se i dođite sledeći put. Jer sigurno možda je negde postojala neka greška, možda je neka pesma trebala da bude, ali mi više nismo mogli od tih 18 pesama. I onda na kraju, pošto je toliko bilo njih koji su želali i nismo mogli da se dogovorimo oko svega, mi smo odlučili da proširimo na 19 pesama. A trebalo je da bude koliko? 18. Znači jedna onako plus. Jeste. I onda je pobedilo to. Neka bude još jedna. Zašto da ne? To je samo 3 minuta više. A negde dajemo šansu otprilike pesmi koja je u nekom rangu svih ovih ostalih 18. I tako smo mi dobili 19 divnih pesama koje ćemo 20. aprila da čujemo. I to dakle u velikoj dvorani sa prelepom scenografijom, sa muzikom, muzičarima koji će tu biti i izaći će, pored tih 19 za koje ćemo posebno da pričamo o kosu. Da, to ćemo da najavimo neke, naravno. Ali izaće i ljudi koji su negde doajeni. Dodelit će se ta čuvana nagrada koja jeste za životno delo, za nekoga koja je napravio nešto najviše, koja i u svom obliku ima deo istorije. Dakle, ona sadrži deo krova. Deo bakarnog krova Doma sindikata, gde se toliko godina, znači u pitanju 60 godina unazad, održavalo Beogradsko proleće. I ove godine poneće je zaista neko ko je to zaslužio. Pre toga je bio to Lado Leskovar, pa Bora Čorba. A ove godine, evo, otkriću prvi put. Hoćete da nam kažete? Da, reći ću vam. To će biti Bisera Veletamlić. Zaslužila. Ja mislim zaista da je ona najviše zaslužila tu nagradu i tu smo bili svi složni oko toga. Ona će otpevati pesmu koju je pre mnogo godina pevala u alternaciji sa Arsenom Dedićem, jer tada je festival izgledao tako da jednu pesmu je pevalo dvoje izvođača. Ona je pevala sa Arsenom Ne plači.
To je čuvena pesma Ne plači, koju će ona otpevati i za one koji 20. aprila dođu. Dođite. Možete da kupite ulaznice, naravno, već, ja mislim, 15. dana se u prodaji. Ali dođite da vidite ne samo biseru, nego da vidite još mnogo onih koji će se tu takmičiti. Jer tu stvarno, ako pogledate spisak koji sam ja onako ponosno pročitala na konferenciji za štampu, vi tu vidite najveća imena naše muzike. Upravo to. Kad su u pitanju kompozitori, kad su u pitanju aranžeri, kad su u pitanju tekstopisci i izvođači. Znate, mi sada imamo Sergeja Ćetkovića koji se pojavljuje kao kompozitor. Mi imamo, naravno, Saru Milutinović i imamo Alagića, Duleta, koji su najbolji kompozitori trenutno. U tu grupu spada i čuveni Mare, koji će se naravno pojaviti također od aranžera Mahir Sarihođić. Znači, najbolji kompozitori i kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, i kad je u pitanju Makedonija, i kad je u pitanju Crna Gora, i kad je u pitanju Hrvatska. Jer Beogradsko proleće ima taj značaj, znači regionalni značaj. I vidjet ćete, čućete pesme, mnogo su lepe pesme. Da vam verujem, otkrijem nešto. Verujem, s obzirom da ste vi birali, verujem da je to... Jer sami ste malo prije nego što smo krenuli ovako ovo zvanično pričom, vi jeste radijski tip i vi volite pesme i vi volite da čujete pravu pesmu. Tako da verujem da ono što će publika imati priliku da čuje ove godine u okviru Beogradskog proleća, to zaista nešto najbolje što je moglo da se pojavi sada na ovom festivalu. Jeste. To je bukvalno stepenica po stepenica. Dakle, prvo smo uradili, onda drugu su bili opet zainteresovani. Najbolji, treću smo evo na pragu i imat ćemo, znači, zaista ono elitu, one ljude koji toliko vole muziku kao i mi, one najbolje koji su se, ali ćemo dovesti i neke mlade autore. Ali prvo, recimo, da vam kažem ko dolazi. Pa dolazi nam, recimo, Goca Tržan, dolazi nam Mijom Bujaković, ne kažem slučajno njihova imena zato što znam da su oni Pančevci, ali dolaze sa divnim pesmama zaista. Dolazi nam Vana iz Hrvatske, dolazi nam Jelena Tomašević sa također divnom pesmom koju je radila Sara Milutinović. Prelepa pesma. Dolazi nam Bojan Marović, divna pesma koju je aranžirao Duo Alagić. Dakle, mnogo imena od kojih ću ja možda još pomenuti jedno Ekstra Nena. Dugo nismo Ekstra Nenu videli na našim festivalima. Meni je to posebna čast. Toliko je lepa pesma, prelepa pesma, tekst. Onako, baš za nju rađeno. Ekstra Nena nam dolazi i to je nama svima onako jako, jako interesantno da neko ko je zaista napravio možda najviše, bio naš predstavnik i na Euroviziji. I to pamtimo svi danas tu u svetu. Tako je, ljubim te pesmama. Ona će nastupiti i sada na Beogradskom proleću i takmičit će se i sa negde ljudima koji su napravili veliku karijeru. Ja sam sada navela mnoga imena. Ne znam, Vana koja dolazi iz Hrvatske, koja ima prelepu pesmu. Ne znam, dolaze i... Dakle, mnogo njih dolazi sa divnim pesmama, ali dolaze i neki mladi ljudi sa jako lepim pesmama. I sada, to su moje imena koje su možda poznata ljudima koji su na Instagramu i tako, ali recimo dolazi Phantom, koji se inače zove Petar Wagner, ali je poznat naročito na Instagramu. Jedan divan glas, jedna jako lepa pesma. Dolazi nam Filari, koji je također... On isto Pančevac. Eto, to nisam znala. Ali dolazi sa jednom pesmom koja je potpuno iznenađenje, koja naliči uopšte na pesme koje je do sada radio. Jer svi koji su došli na proleće tačno znaju kakvu vrstu pesama proleće promoviš. To je prava pesma. To nije performans jednog trenutka da, ne znam, se svi zainteresujemo kako ko izgleda ili šta radi trenutno i tako. To nije festival tog tipa. Ovo je naš San Remo. Ovo je mesto gde ljudi slušaju muziku. Dakle, oni gledaju onoga ko izvodi i slušaju kakve su to muzike, kakav je to tekst, kako to sve izgleda i oni će odabrati na kraju. Ja mislim da mi onda možemo vama da kažemo hvala što ste vratili Beogradsko proleće, jer ja ne mogu da zamislim, ja sam odrastala isto s Beogradsko proleće, ja ne mogu da zamislim april bez tog festivala u Beogradu. Stvarno, to je nešto što je toliko bilo karakteristično i vi ste sada to vratili i upravo omogućavate afirmisanim pevačima, poznatim ljudima koji su nas predstavili na pesmi Eurovizije, ali mladim da se pokažu, da pokažu što znaju i koliko umeju. Ja sam strašno ponosna na to. Znači, ja
onog trenutka kada smo to mogli da uradimo pre 3 godine, ja sam toliko želala da napravimo nešto dobro i da zaista okupimo najbolje. I kažem vam, sam početak je uvek težak kada hoćete da okupite najbolje, a onda se desi to da najbolji dođu kod vas. I kažu, mi želimo, znate, i to sada govori, znate, 327 pesama. Meni je strašno žao kada me sada zovu ljudi i kažu, pa zašto nije izabrana naša pesma? I meni je žao. I meni je strašno žao. Dođite znači, sledeće godine, ne mogu, kako ste dođite, rekli. Da. Tako je, ja sam rekla dođite sledeće godine. 3 prve nagrade će da deliti publik. I to je možda najveća stvar celog festivala. Jer oni glasaju i prema broju glasova određuje se koja dobije. Tako da nikada ne možete da kažete ko je favorit. Jer publika, kada svi glasaju i svi glasaju preko SMS poruka, vi zaista nikada ne možete da kažete ni da pretpostavite ko će da pobedi. Publika će odabrati najboljeg, sasvim sam sigurna. A onda, znate, imamo i žiri. Dakle, žiri uvek određuje jako lepo ko će da ima nagradu, ne znam, za kompoziciju, za interpretaciju, za tekst, za aranžman i tako dalje. A posebno je nagrada Naksi Radija, koju ja uručujem svake godine. Jako sam ponosna na to. I eto, prošle godine je dobila Ana Stanić, pretprošle godine je Toni Cetinski. I to su opet neke strašno važne nagrade za nas. Naksi Radija dodeljuje na Beogradskom proleću nagradu. A također i Savez kompozitora, što je isto onako je lepo. Znači, Esnaf koji dodeljuje pesmu za koju oni misle. Tako da niko ne može da da stvarno neke da pogađa ko da će da bude na ovom ili onom mestu, jer vidite kakva su imena, su koliko su lepe. Hoćemo da pročitamo sva imena i da zamolim evo kolege u realizaciji da još jedan put napuste te pokrivalice. Da, ja sam još jednu stvar sam želela da istaknem, što sam malo pre zaboravila, u stvari sam mislila na kraju da potpuno tome posvetim jednu priču. Beba Balašević ponovo učestvuje i donosi jedan divan tekst. Ja moram priznati da takva vrsta pesama koje donosi Beba Balašević, koja je donela i na drugom festivalu, ne na prvom, izvinite, pesmu Lastavica, koju je pevao Boris Režak, koja je bila zapravo neka vrsta moralnog pobednika festivala. To je pesma koja je napravila zaista jedan jako veliki uzlet i dobro, bilo je pobednika, bilo je svega, ona nije dobila nagradu, ali je dobila najveći značaj kod radijske publike. I to je bio njen tekst. I sada Beba Balašević dolazi sa svojim tekstom i sad već mi prepoznajemo te njene tekstove i ona u stvari ima tu vrstu talenta, ako tako mogu da kažem, svog oca, Đorđa Balaševića. A to su tekstovi koji nama negde strašno nedostaju. To je ta neka fina romantika koja se tako lepo uklapa u Beogradsko proleće. Zato i zovemo Beogradsko proleće manje više srpskim San Remo, možemo tako slobodno je, tako da kažemo, jer to je ta vrsta festivala. Dakle, gospođa Maja navela neke od učesnika, Jelenu Tomašević, Goca Tržan, Ekstra Nena, Vana, Milan Bujaković, Regina, Tamara Živković, Marija Mirković, Jasna Gospić, Mika Muminović, Daniel Alibović, Ana Petan, Nemanja Radošević, Dule Lušin, Filari, Đole Bojem, Bojan Marović, Sloba Bajić i Peter Wagner Phantom. A sećate se koja je Jasna Gospić? Sećam se. Jasna Gospić je pevala Dođi u pet da pet i bila jedna od najčuvenijih pevačica tog vremena u ex-Jugoslaviji. Jako zanimljivo. Ja jedva čekam da ona dođe sa svojom pesmom. Pesma je divna. Što znači, Maja, možemo da pozovemo sve one koji vole dobru i kvalitetnu pesmu i pravi festival da dođu 20. aprila u Doranu MTS-a. To je bivši dom sindikata. Tako tamo je. Gde se uvek je održavalo Beogradsko proleće i da uživaju svemu onome što će se predstaviti ove godine na festivalu. Tako je. Ali, Radio Dani. I to možemo da kažemo da imate sad definitivno datum kada će oni ovog proleća biti održani. Da, kreću Radio Dani i hvala vam. Evo ovde prvi put objavljujemo, najavljujemo. Ja sam danas toliko stvari objavljujemo na ovom mestu i meni je jako drago zbog toga. Eto, pričat ćemo o Radio Danima i u sledećim danima i pred same Radio Dane. 12. do 14. maj. I mi očekujemo ponovo ogroman broj. Sada su ti brojevi o kojim govorimo 400-500 ljudi. I u hotelu Mona na Zlatiboru, gde je
tradicionalno se okupljamo i razgovaramo o svemu onome što nosi radija. Ove godine mnogo predavača dolazi iz inostranstva, govorimo o radio playeru, govorimo o novim načinima da se taj naš zvuk radija čuje i vidi. Podcasti su već izuzetno popularni i audio podcasti u svetu. Kod nas moram da kažem da je Naksi Radio pionir u tome i da smo mi pioniri u tome što smo napravili prvu mobilnu aplikaciju, a zatim mobilnu platformu Naksi Player. I bit će i o tome svemu priče, ali najlepša stvar tih radio dana je kada se svi mi tamo, ljudi iz radija i televizije, pošto mi je jako drago da dolazi i televizija i vi ste uvek tamo, jer to je najveće medijsko okupljanje, ja moram reći jedino u našoj zemlji, da možemo da razmenimo naše iskustva i da možemo da jedni drugima savetima poboljšamo neke stvari, dodamo neke ideje. Mi tako radosni odemo sa tih radio dana jer smo puni nekog novog entuzijazma, novih ideja i svega. I naravno, ceo region je tu, ovog puta i ceo svet. Slušat ćemo i ljude sa Absolut radija iz Engleske, slušat ćemo goste koji će doći iz Belgije. Vrlo zanimljivi stvari ćemo imati. Tako da, eto, o tome ćemo pričati. A ja, kad sam već pomenula podcast, moram još nešto da vam ispričam. Da. Kada smo pre godinu dana napravili ovaj pionirski taj naš Naksi Player i toliko ponosni njime kao mobilnoj aplikaciji, besplatnoj koju praktično možete da skinete i da slušate 35 različitih radio stanica Naksi Radija, praktično Naksi Digitala. I imate deo koji su podcasti. Dakle, i tu opet najzanimljiviji ljudi od Đorđa Radaka, Đorđa Milutinovića, koji recimo priča o 1000 koncerata koje je napravio, pa ne znam, raznih i putovanja i, ne znam, Sineša Ubovića, raznih lepih, interesantnih tema da pođete da vidite. Između ostalih, jedan od novih nam je Miljko Živojinović, sin Bate Živojinovića, koji čuva ovaj uspomenu na svog tatu i koji priča, recimo, o tome kako je bio na snimanju Walter Brani Sarajevo. To je izuzetno zanimljiva priča. Ali mi smo otišli još jedan korak dalje sad posle godinu dana i napravili smo uživo podcast. I došli smo u Cineplex Ušće i u Ušće shopping centru. Prepun je bio bioskop. Doveli smo dve glumice iz dve generacije i napravili nešto što se zove generacijski džez, odnosno generacijski jaz. I to je prva epizoda. Svakog meseca ćemo imati iz nekog drugog zanimanja, tako, nekoga iz mlađe generacije, nekoga iz zrelije generacije. Ovoga puta to su bili Miona Marković, koja je predstavljala mladu generaciju, i bila je Nela, evo sad u ovom trenutku, poznata glumica koja je Mihajlović. Tako je, Nela Mihajlović, koja je predstavljala tu zreliju generaciju. To je toliko bila interesantna priča. Mi smo to sve snimali i sutradan ujutro smo već objavili, vi to možete naći na Naksi Playeru kao generacijski džez, da vidite kako njih dve pričaju zaista negde. Mnogo se vole, mnogo sarađuju, ali imaju potpuno različite poglede na, kao što smo, u stvari, kao što i mi gledamo našu decu, kako su različite od nas. I mi već za mesec dana spremamo sledeći, tako da će to biti interesantno, ali zanimljivo je kada je publika tu, jer smo doživjeli i to da je što je bila prepuna sala, nego što su svi imali pitanje za njih. I onda je na kraju svega toga Nela Mihajlović pitala, ja ne mogu da verujem da su svi ovi ljudi baš došli da slušaju nas i da postave toliko pitanja. Da li ste vi možda pripremili to? Ja kažem da nismo. Nismo pripremili. Čak nismo mislili da će toliko ni trajati, jer ljudi su želali da pitaju, imali su pitanja i za jednu i za drugu, i to je bilo jako zanimljivo. Južni su zapravo željni tog kontakta. Oni njih vide u pozorištu, vide ih na svim serijama. Ali ove ono, ih vide u pravom svetu. Ali ovde mogu i da kažu, ja želim da te pitam to i to. Tako da, očigledno je da je ta komunikacija koju smo mi sveli mnogo na telefon i na poruke, negde odlazi negde na neku sredinu značajnosti, ne mogu da kažem na kraj, ali dolazi ponovo ta želja, daj da nekog vidi, da popričam sa njim, da ga direktno pitam. Tako da je i to jedna jako lepa stvar koja mi se jako dopada. Onda da na sledeći put pozovete i da obavezno to naše kamere zabeležite. Obavezno dolazite i već dakle, sledećeg meseca
možda čak u stvari na kraju ovog, eto tako, je, tako se zapravo i dešava. Očekujem i vaše gledaoce i vas da dođete da budemo zajedno i da neke nove interesantne ljude pitamo o tom generacijskom jazu ili džezu. Tačno. A do tada, dakle, idemo na Beogradsko proleće 20. aprila, kao što smo rekli, MTS dvorana i očekujemo se onda tamo prva polovina meseca maja da pričamo o radiju danima, konkretno šta nas očekuje ove godine. Tako je, tada ćemo imati ceo raspored, tako da biće jako lepo. Mnogo novine. Hvala puno, Maja, što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenje u televiziju Pančo. Nama uvek je veliko zadovoljstvo da možemo da razgovaramo sa vama i da se družimo sa vama. Hvala vam.